Poseta Andrew je prošla jako brzo. Bio je uzbuđen što je sa njom. Vozio je bicikl dok je ona gledala, pokazivao je svoju baštu, upoznao je sa novim prijateljima i hvalio se njenim novim filmom. Šetali su dugo preko dana i izlazili opet napolje posle večere. Bili su prelepi junski dani, a ona je živnula zbog njegove blizine. Činilo se kao da je duh napustio njenu dušu u posljednja 3 mjeseca, a da ona nije ni primetila. Bilo je toliko zauzeto u Kaliforniji sa Justinom i filmom, ali sada je opet znala koliko je očajnički treba sin i koliko je on bitan. Zapitkivao je kada će opet moći da dođe kod nje u Kaliforniju, kada će se ona vratiti kući i kada će biti zajedno. Ušao je da se okupa pre večere, kada ju je Matthew zatekao kako gleda zalazak sunca iz udobne starinske ljuljaške. Mogu li da ti se pridružim, Dav? Delovala je smireno i zamišljeno. Bilo mu je žao što je prekida. Video ju je tu i nije mogao da odoli. Naravno, Mete. Potapšala je rukom mesto pored sebe. Andrew je upravo otišao da se okupa. Znam, sreo sam ga na stepeništu. On mi je rekao da si ovde. Razmenjali su duge, spore osmehe, a sunce je nestalo iza brda, zapalivši nebo. Prijemu što te je video. Potrebno si mu više nego inače ovih dana. Usmerava pažnju ka spoljašnjem svetu, a ti si značajan deo tog sveta. I meni je prijalo. Primećivao je to. Nestalo je brige iz njenih očiju, a lice joj je bilo opušteno i srećno. Delovala je kao devojčica dok je sedela na ljuljašci u plavim farmerkama i staroj dukserici. Duga plava kosa joj je padala niz leđa, a plava traka boje njenih očiju sklanjala ju je sa lica. Ali video je i zabrinutost u njenim očima, zabrinutost zbog Andrewa. Osjećam kako bi trebalo da bude ovde sa njim, Mete. Ne možeš trenutno. Razume on to. Razume li? Nisam sigurna da ja uvek razumem. Ućutala je, a on ju je posmatrao. Danas izgledaš kao detence. Oči su mi bile nežne. Niko ne bi pomislio da si najprodavaniji autor ili ljubavnica filmske zvezde koja je živjela u snovima svake žene. Pogledala je veselo u Matthewa. Ovde sam ja, samo ja, u Andrewova mama. To je bio važan deo njenog života i oboje su to znali. Pokušat ću da dođem opet ubrzo. Kada? Ili pre Wyominga, ili odmah nakon Wyominga. Zavisi šta će Howard reći. Nadam se pre. Morao je da bude iskren prema njoj kao što je uglavnom i bio. Ne toliko zbog Andrewa, koliko zbog mene. Pogledala ga je u oči i osjetila kako komešanje duboko u sebi. Neko komešanje duboko u sebi. Nije bila sigurna šta osjeća prema Metu i da li bi smela sebi da dozvoli da razmišlja o tome. Prijelo je ovo što su imali. Bilo je čudno koliko je važan postao, koliko je morala da zna da je on tamo negde i da može da razgovara sa njim, ako bi joj bilo potrebno. Nije mogla da zamisli život bez njega, posebno za Andrewa ovo dobro, ali i zbog sebe. Značiš mi puno, Dafne. Glas mu je bio šapat u sumraku, a ona je klimnula glavom gledajući u njegove nežne smeđe oči. I ti meni značiš. Nema puno smisla, zar ne? Nikada nismo proveli previše vremena zajedno. Nekoliko razgovora noću ispred vatre, ovde u školi i puno sati preko telefona. Glas mu je utihnuo. Možda je to dovoljno. Osjećam da te poznajem bolje od ikoga. To je bilo neverovatno to kod njega. Poznavala ga je, a znala je da i on poznaje nju. Onakvu kakva je, sa svim njenim ožiljcima i strahovima i privatnim užasima kao i sa njenim pobedama i njenom snagom. Dozvolila mu je da ju upozna više nego bilo kome drugom, čak i Justinu. Justin je poznavao njenu svetlu, zabavnu stranu, stabilnu i snažnu, ali nije znao šta je ono što Matthew zna, a ona nije znala da mu još uvek veruje dovoljno. Znala je da veruje Matthew i da može da mu poveri sve svoje tajne i svoju dušu, a živela je ipak sa Justinom. Justin je spavao na drugoj strani prostranog kreveta na Bel Airu. Možda jednog dana, Daf. Matthew je krenuo da nešto kaže, a Dafne ga je pogledala uznemireno, skoro uplašeno. Predomislio se. Nije bilo pravo vreme. Možda ćemo provoditi više vremena zajedno. Bilo je bezbedno da to kaže, ali ništa nije činilo da se osjeća više bezbednim. Oboje su tapkali u mraku na nepoznatoj teritoriji i ona je to osetila. Posmatrala ga je, a on se primakao i poljubio ju u obraz. Budi dobra prema sebi u Kaliforniji, Dafne. Budi srećna. Nadam se da će stvari izaći na dobro sa tvojim prijateljem.
Ako ti zatrebam, tu sam, uvek. Ne znaš koliko je to utešno, Mete. Zaista je to mislila. Da, znam da mogu uvek da te pozovem, ako mi zatrebaš. A onda se osmehnula. Ako ja tebi zatrebam, možeš i ti mene da pozoveš. Šta tvoj prijatelj misli o tome? Videla mu se blaga zabrinutost u oku. Jedno me je zadirkivao zbog toga. Smejala se. Nadam se... Sada je to delovalo blesavo. Optužio me je da smo ljubavnici, ali nije bio uznemiren zbog toga. On je vodio. Tražila je blaži izraz, jer nije želela da vređa Justina. Slobodan živc, recimo, dok me nije upoznao. Ne verujem da ga zanima prošlost. Meti je osjetio žiganje slično razočaranju. Ne strahuj da me pozoveš, Mete. Neću. Odmah osmehnuo se. Ali se osjećao kao da mu je srce iščupano iz grudi. Ušli su zatim unutra, a ona je otišla na sprat do Andrewa. Kada se spustila ni stepenice sat vremena kasnije, Matthew je mogao da vidi suze u njenim očima. Čoveče, što je teško živeti ovako, osmehnula mu se hrabro, a on je obgrlio rukom preko ramena. Vratit ću se ubrzo. Računamo na to. A znaš da će Andrew biti u redu? Klimnula je glavom, a on ju je nekoliko minuta kasnije odvezao do gostionice da se presvuče i uzme torbe kako bi produžili na aerodrom. Ubeđivala ga je da može da uzme taksi do Bostona, ali Matthew nije želao ni da čuje. Insistirao je da je on vozi, baš kao i pre nekoliko dana kada je stigla u New Hampshire. Stajali su dugo na kapiji, oči su joj bile fiksirane na njega, a on je pogledom tražio njene oči. Pazi mi na bebu, Mete. Bio je to usamljeni šapat dok se trudila da ne zaplače. Tada je bacio oprezni zreku. Privukao je sebi i držao je u naručju dugo, kao da će tako ona moći da upije svu njegovu snagu i prijateljstvo. Nije mu rekla ništa dok je odlazila. Kada je bila na vratima aviona, znakovnom jeziku mu je rekla: "Volim te." Osmehnuo se široko i uzvratio na isti način, a onda je ona odletela natrag u Los Angeles, natrag Justinu. Dok je Matthew hodao kao u automobilu, govorio je sebi da je lud. Njen život je bio toliko drugačiji od njegovog i zauvijek će tako biti. On je bio samo učitelj za gluvu decu, a ona Daphne Fields. Na trenutak je mrzao Justina Wakefielda zbog svega što je bio i svega što on, Matt, nije. Zatim je uzdahnuvši se u automobil i otišao kući, razmišljajući celim putem o Daphne. Avion je sleteo u Los Angeles u 1:30 ujutru, a Daphne se jedva probudila kada su počeli da se spuštaju. Za nju je bilo 4:30. Probudila se sa teškim osjećajem usamljenosti. Sanjala je Meta i Andrewa kako se igraju u dvorištu u Hovartu, a onda je shvatila koliko je daleko od njih. U trenutku je osjetila isti nepodnošljivi bol kao kada je prvi put ostavila Andrewa u Hovartu. Ali kada su sleteli, naterala je sebe da misli na Justina. Morala je da se natera, da se usredsredi na sadašnjost i ono što sledi, ili ne bi mogla dalje. Ali sećanje na Andrewa i Matthewa ostalo je uz nju. Bilo je još sveže u glavi, a ona nije bila spremna da ga se reši. Još uvek se nije stvarno vratila, a opet podsjetila je sebe. Vraća se kući u Justinovo naručje i sva uzbuđenja koje uz to idu. Čudno je bilo kako se osjećala kao da je bila odsutna ne 3 dana, već 3 meseca. Njena 2 života toliko su bila različita, a da nije mogla da vodi oba u istoj sedmici. Pomisao na Justina je bila kao da misli o nekom strancu. Nije rekla vozaču limuzine da je sačeka na aerodromu, a Barbara je rekla da ne brine i da će se snaći. Nije mogla da dobije Justina 3 dana jer nije znala kod koga odsede u San Francisco. Znala je da će nekoliko sati nakon što stigne taksijem do kuće ponovo biti zajedno. Bilo je 2 ujutru. Svi su morali da budu u studiju do 4:30. Shvatila je, dok je ulazila u kuću, da nema svrhe spavati 2 sata. Morala je da se zadovolji dremanjem u avionu. Kuća je bila osvetljena jer su se svetla palila automatski svake noći da bi kuća delovala kao da je neko u njoj. Čak i kada nema nikoga, bezbednosti radi. Ušao je unutra, razmišljajući kako sve to izgleda čudno. Kuća je delovala kao tuđa, ne njena, i opet je shvatila koliko daleko je stigla. Ušla je u dnevnu sobu i sedela zureći u osvetljeni bazen u mraku. Pitala se kada će Justin doći kući. Izašla je lagano napolje i razmišljala da se okupa u bazenu. Pogledala je dole i videla gornji deo plavo-belog kupaćeg kostima
dve prazne čaše i bocu šampanjca. Pitala se ko ih je ostavio tu. Da li su Barbara i Tom koristili bazen dok je nije bilo. Ali on je imao svoj bazen, a kada je podigla kupaći shvatila je da je preveliki za Barbaru. Držala ga je na trenutak, srce je počelo da joj lupa kao ludo, a onda je odmahnula glavom. Nemoguće, ne bi valjda ovde uradio tako nešto. Ostavila ga je na stolici, pokušavajući da ne razmišlja o tome. Uzela je čaše i flašu i odnela ih u kuhinju, gde je spazila belu čipkanu bluzu prebačenu preko jedne od kuhinskih stolica. Osmehnula se ironično u sebi i osjetila se kao u priči o tri medveda. Ko je koristio moj bazen? Ko je spavao u mom krevetu? Ušla je u spavaću sobu s tom mišlju i tamo našla njega, zlatnog boga, ispruženog preko kreveta nagog i prelepog u njihovom krevetu. Delovao je duplo mlađe nego što je zaista imao godina. Opet se divila njegovom izgledu dok je spavao, a on se nije pomerao. Možda je pravio žurku pre nego što se je vratila i bio previše umoran da počisti posljednje ostatke nereda. Osetila se loše odjednom zbog onoga što je pomislila i pitala se da li su je njena nejasna osjećanja prema Matthew naterala da poželi da misli najgore o Justinu. To je bilo pogrešno. Bila je zaljubljena u Justina, zlatnog boga. Dok je skidala odeću u kojoj je putovala, osetila je rastuću želju za njim. Ležala je na krevetu pored njega neko vreme, ali nije mogla da spava, a nije želela da ga probudi prevrćući se. Na kraju je ustala, stavila sebi kafu u 4 sata, a pola sata kasnije stigla i Barbara. Dobrodošla kući, zagrlila je Dafnu uz ogromni osmeh. Kako je mali? Savršeno. Trebalo je da vidiš kako vozi bicikl i još je porastao. Pozdravio te. Delovala je tužno na trenutak dok je sedela na stolicu preko koje je i dalje bila prebačena čipkana bluza. Bilo je tako teško otići, Barb. Volela bih da ne radimo tako puno da bi mogla da dođu u posetu. A znam da ako radim puno mogu brže da se vratim u Njujork. Kontradiktorno, zar ne? Barbara je klimnula glavom. Razumela je kroz šta Dafne prolazi. Možda pre ili posle Vajmonga. Daf. To sam rekla Metu. Kako je on? Barbara ju je gledala pravo u oči, ali nije videla ništa što nije bilo u njima. I ranije, toplina, dragost, interesovanje, ali ništa više. I dalje je bila zaljubljena u Apolona, na Barbarinu silnu žalost. Dobro je, divan kao i uvek. Ništa nije, rekla, a Barbara im je obima sipala kafu. Kada je Dafne ustala, bacila je pogled na stolicu. Da li je to tvoje? Oči su iznenada bile razjarene. Nije. Mora da je Justin dovodio prijatelje da plivaju. Tišina između njih je pritiskala sobu. Jeste li ti i Tom dolazili? Barbara je odmahnula glavom. Dolazila sam svaki dan po poštu. Stigla su ti 2 čeka od Iris juče, a ostalo su bile samo neke gluposti i računi. Novi ugovor još nije stigao. Potpisala je ugovor sa Harborom za još jednu knjigu. Ne, rekli su da ga ne očekujemo do sledeće sedmice. Ne žurim se, svejedno ne mogu da počnem dok ne završimo film. Barbara je opet klimnula glavom i borila se sa sobom po 100. Tom joj je rekao da drži jezik za zubima kad se Dafne vrati, ali svaki put kad bi pomislila na Justina, želudac je se prevrtao. Rekla je Tomu da Tom pri prednjaku ne duguje ništa. Zašto pitaš da li smo bili ovde? Barbara je izbjegla da je pogleda u oči i sipala još kafe za Dafne. Radoznalost, neko je koristio bazen. Našla sam čaše i praznu bocu šampanjca. Nije popenula grudnjak. Možda bi trebalo da pitaš Justina o tome. Glas je bio neobično jednoličan. Dafne je pogledala u nju. Bila je previše umorna da bi se igrala. Da li bi trebalo da znam nešto? Srce se opet počelo da ju udara kao ludo. Nije se više osjećala kao da priča o zlatokosi, ali Barbara nije rekla ništa i nije skidala pogled sa svoje prijateljice. Ne znam, bio je ovde. Mislila sam da je otputovao. Mislim da je ostao, ali to je bilo previše neodređeno. Barbara bi sigurno znala da li je ostao u Los Angelesu ili je kupila poštu svakog dana. Barb, podigla je ruku pokušavajući još jednom da se izbori sa naletom besa. Ne pitaj mene, Daf. A onda je kroz zube dodala, pitaj njega. Šta tačno da ga pitam? Barbara nije mogla više, podigla je bluzu sa stolice, o ovome i o grudnjaku kod bazena. I Barbara ga je videla, i o gaćicama u hodniku.
Bila je spremna da nastavi, ali je Dafne ustala, osjećajući kako joj kolena klecaju. Dosta je. Da li je? Koliko ćeš još da mu gledaš kroz prste, Daf? Nisam ništa htela da ti kažem, jer mi je Tom rekao da me se to ne tiče, ali tiče me se. Oči su joj se ispunile suzama. Jer te volim, dođavola. Ti si mi najbolji prijatelj kog sam ikada imala. Okrenula je nakratko leđa Dafne, a onda se opet okrenula ka njoj, a oči su joj bile puste. Dafne, neka žena je ovdje bila sa njim. U sobi je zavladala tišina dok je Dafne slušala kako joj srce bije i sat otkucava, a onda joj se pogled sreo sa Barbarinim. Barbara nije nikad ranije videla takav izraz u njenim očima. Ja ću se postarati za ovo, ali da se razumemo nešto. Bila si u pravu što si mi rekla, Barb, i cenim to što osjećaš, ali ovo je između Justina i mene. Sama ću to da rešim. Šta god da se desi, ne želim o tome da raspravljam sa tobom ikada više. Razumeš li? Da, izvini, Daf. Suze su joj se skotrljale niz obraze, a Dafne joj se primakla i zagrlila je. U redu je, Barb. Zašto ne odeš do studija svojim automobilom? Tom joj je dozvoljavao da koristi jedan od njegovih automobila. Bilo je skoro 5. Naći ćemo se tamo malo kasnije. Ako zakasnim, reci im da sam upravo stigla sa istočne obale. Hoćeš li biti u redu? Obrisala je oči, uplašena iznenadnom Dafninom smirenošću. Dobro sam. Pogledala je u Barbaru u oči značajno. A onda je izašla iz kuhinje i zatvorila vrata na spavećoj sobi. Prišla je uspavanom Justinu i dodirnula ga drhtavom rukom po ramenu. On se pospano promeškoljio, trepnuo očima, pogledao na sat, a onda shvatio da je ona u sobi. Zdravo mala, vratila si se? Jesam. Gledala ga je odozgo i nije bilo ničega prijateljskog u njenom glasu ili na licu. Sela je u fotelju naspram kreveta jer više nije mogla da stoji i zurila u njega. Šta se tačno dešavalo dok me nije bilo? Prešla je odmah na stvar, a on se uspravio u krevetu, tek probuđen iz noćnog sna, delujući nevino i znatiželjno. Na šta tačno misliš? Kako ti je dete uzgred? On je dobro. Ali sada me trenutno zanimaš ti. Šta si radi ovde? Ništa, zašto? Protegao se i zevnuo, a zatim se osmehnuo izazovno pružajući se da joj dodirne nogu. Nedostajala si mi mala, jesam li? A šta je sa ženom koja je bila ovde dok mene nije bilo? Moram reći da ima prilično velike grudi. Njen grudnjak mi staje na glavu. Koliko god smešno zvučalo, nije se zabavljala. Oči su joj bile hladne kao kamen. Odgurnula je njegovu ruku sa svoje noge. Neki prijatelji su mi bili tu, to je sve. Čemu frka? Iznenada se zapitala da li je Barbara pogrešila. Osjećala bi se kao kreten. Ako se ispostavi da on govori istinu i da ga je lažno optužila. Oči joj se ublažiše na trenutak, a onda je primetila jedan od njegovih iskorišćenih kondoma na podu. Sagnula se, uzela ga i držala ga u vazduhu kao da je trofej. Šta je ovo? Nemam pojma, možda je neko spavao ovde. Kažeš da nije tvoj? Nije skretala pogled sa njega. O, za Boga, ustao je savršen kao i uvek i provukao prste kroz svoju zlatnu kosu. Šta je s tobom? Bio sam ovde 4 dana i neki prijatelji su mi svraćali. U čemu je problem, Daf? Oči su mu zlokobno sjele. Nemam pravo da koristim bazen ako ti nisi tu. Nije bilo drugog načina da sazna. Barbara mi je rekla da je neko boravio ovde. Odgovorio joj je, ne znajući da je svraćala. Ta gadura! Kako ona to može da zna? Nije ni bila ovde. Kupila je poštu svakog dana. Stvarno? Prebledeo je. O, Bože! Seo je opet na krevet i gledao u svoje ruke. Nije govorio ništa neko vreme, a onda je pogledao Dafne u oči. U redu, u redu. Malo sam poludeo. To mi se dešava kad radim previše. Ne znači mi ništa, Daf. Za Boga, moraš mnogo toga da naučiš o ovom poslu. Poludiš posle nekog vremena. Bile su to prazne priče i on je to znao. Nije imao šta da joj kaže. Očigledno. Poludiš dovoljno da spavaš sa nekim drugim u mojoj kući, u mom krevetu. Oči su joj se ispunile suzama. Da li ti to deluje u redu? Osjetila se izdanom i povređenom. Ranije je doživjela gubitke, ali nikada ovo. Grudnjake pored bazena, mrlje po kauču, kondome pod krevetom. I sve za 3 bedna dana. Šta nije u redu sa tobom, dođavola? Ustala je i šetala po sobi. Možeš da se suzdržiš 3 dana. Da li ti ja značim samo to? Odgovarajuće parče mesa.
a kad me nema spavaš sa drugima. Stajala je pred njim, iz očiju je sevalo, a on je delovao tužno. Žao mi je, Daf, nisam hteo. Kako si mogao? Počela je da jeca. Kako si? Nestalo joj je reči. Lice je zarila u krevet dok je jecala, a on joj je nežno prešao rukom preko kose i leđa. Želela je da mu kaže da se nosi dođevalo, ali nije imala snage. Nije mogla da poveruje šta je uradio. A to što je sve uradio u njenoj kući i nije ni pokušao da sakrije, učinilo je sve još gorim. Nije ovo bio seks na brzinu sa nekim koga je pokupio u baru. To je devojka koju je uselio u njenu kuću i njen krevet. Poniženje je jedva mogla da podnese, a ono što je saznala o njemu bilo je veoma bolno. Dafne, mala, molim te. Napio sam se, ušmrkao malo koke, poludeo sam. Rekao sam ti da ne želim da ideš. Hteo sam da idem u Meksiko sa tobom, ali ti si navalila da letiš na istočnu da vidiš dete. Nisam mogao to da podnesem. Ja i ono je počelo da on je počeo da plače. Okrenuo ju je nežno ka sebi. Osjećala se kao da su joj se sve kosti istopile na krevetu. Nije imala snage da se opire. Skoro da je poželjela da je mrtva. Volim te mnogo, ovo mi ništa ne znači. Obrisao je suze. Bio sam lud. Neće se ponoviti, kunem se. Njene oči su govorile da mu ne veruje ni reč, kad su joj se suze slivale niz lice. Nije prozborila ni reč. Dafne, spustio je glavu na njene vitke butine. O Bože, dušo, molim te, ne želim da ti izgubim. Trebalo je da misliš o tome pre nego što je tvoja prijateljica ostavila grudnjak u mom bazenu. Glas je zvučao poraženo. Uspravila se i sela na krevet. Osjećala se kao da ima 1000 godina, ali ga i dalje nije mrzela. Bila je previše povrijeđena da bi osjećala bes. Osjećala je samo bol. Ovako se uvek ponašaš tokom snimanja. Ili se tako ponašao uvek? Počela je da se pita i osjećala se užasno. Ovo je bilo naporno snimanje. Ne znaš koliko sam sebe uložio u ovo, Daf, koliko sam očajnički želeo da te zadovoljim, da učinim tvoj film velikim hitom. O, Daf. Oči su mu izgledale kao dečije i toliko tužne kao da mu je najbolji prijatelj umro. Činjenica da ju je lično ubio nije mu dopirala do mozga dok je jadikovao. Dušo, možemo li da počnemo iz početka? Ne znam. Pogledala je opet u kondom koji je bacila na krevet, a on ga je pokupio i bacio u toalet. Kako se vratio, gledao je u nju. Možda mi nikada nećeš oprostiti, ali kunem se da neću nikad više. Kako ja to da znam? Ne mogu da te čuvam do kraja života. Zvučala je umorno i tužno, a on se usmehnuo po prvi put od kad ju je video u sobi. Voleo bih da hoćeš. Želim da se vratim i da vidim svog sina opet. Šta onda? Ubijem se od brige 3 dana dok me nema da ti možda ne švrljaš opet okolo. Preplavilo ju je stanje bez misli, bez reči. Stanje beskrajne usamljenosti. Ko je on? Šta mu je ona značila? Da li je Mario za nju? Bilo je sada teško verovati da jeste. Ako želiš, poći ću sa tobom. Odjednom nije znala da li to želi. Želela je da upozna Andrewa, ali je u New Hampshireu bio još neko, Matt. Nije želela da Justin bude deo tog života, posebno ne sad. Nije mu više verovala. Ne dovoljno da izloži Andrewa njegovom prisustvu. Ne znam. Ne znam šta želim trenutno. Mislim da želim da se iseliš. Znala je da ako ode, nikada ovo neće rešiti. Odmahnuo je glavom lagano, a onda je uhvatio za ruke. Nemoj još uvek o tome. Molim te, Daf. Daj mi šansu. Kao da je dete molilo da mu se vrati privilegije koje je izgubio. Ali ovo je bilo mnogo važnije. Potrebna si mi. Zašto? Bilo je čudno slušati ga dok je to izgovarao. Mislila je da je on potreban njoj. Zašto ja? Zašto ne neko drugi, recimo, tvoja prijateljica sa velikim grudima? Znaš i ko je ona? 22-godišnja konobarica iz Ohaja, Daf. To je sve. Ona nije ti. Nijedna nije. Dafne je skupila oči, setjela se nečega. Zar to nije devojka sa kojom je izlazio i ranije? Oklevao je na kratko, a onda je klimnuo glavom i opet spustio pogled ka rukama. Da. Načula je da smo na pauzi, pa je nazvala. Ovde? Kako je znala gde si? Pitanje mu je ulilo strah u srce. Uhvaćen je. Ili je znala od ranije gde je bio, ili je on nju zvao.
U redu, dođe vola. Kad si toliko pametna, ja sam nju zvao. Kada? Nakon što sam otišla ili pre toga? Ustala je sa kreveta i okrenula se ka njemu. Šta se tačno dešava između vas? Ništa, dođe vola. Bio sam sa tobom dan i noć u posljednja 3 mjeseca. Znaš da nisam viđao nikoga. Kako sam mogao? Kada? To je bila istina. Rekao si mi da je glumica. Bila je to sitnica, ali sve je bilo bitno. Jeste, nema posla pa konobariše. Dafne, dođe vola, ona je niko i ništa, dete. Ti vrediš kao 50.000 takvih ili bilo kojih drugih žena u ovom gradu. Znam to, ali ja sam ljudsko biće. Nekad pravim gluposti, uradio sam to, priznajem. Očajnički mi je žao, neće se ponoviti. Šta još da ti kažem? Šta da uradim da se iskupim za svoje grehove? Da odsečem jaja? Nije loša ideja. Sela je opet u fotelju i razgledala po sobi. Iznenada je mrzela tu sobu i celu kuću. Zatrovao ih je dok nije bila tu. Opet je pogledala u njega. Ne znam da li mogu da ti verujem ikad više. Seo je preko puta njena krevet pokušavajući da umiri glas. Dafne, svaki par prolazi kroz ovakve stvari. U nekom trenutku jedno uvek zabrlja. Možda ćeš jednog dana i ti. Svi smo ljudi i u nekom trenutku postanemo slabi. Možda je bolje da se to desi sad, da se srce pocepa, da ga ušijemo i da bude jače posle toga. Bićemo bolji nakon ovoga, ako prebrodimo, a znam da možemo, ako nam ti dopustiš. Daj mi šansu, kažem ti, neće se ponoviti. Kako da znam? Pokazat ću ti. Vremenom ćeš početi da mi veruješ. Znam kako se osjećaš, ali ne mora da bude kraj. Dodirnuo je obraz nežno svojim prstima. Popustila je samo na trenutak, a on je to iskoristio i privukao je u svoje naručje. Volim te, Daf, više nego što možeš da zamisliš. Želim da se venčamo nekad. Za njega je to bio vrhunac izjave, početak i kraj, ali Dafne je i dalje bila tužna. Ovo je baš dobar način da se počne. Nikad joj se to nije desilo sa Jeffom ili Johnom. Možda je trebalo da ostane iza svojih zidova. Justin je osjetio o čemu razmišlja. Ne možeš da budeš poluživa celog života, Daf. Moraš da budeš sa nama, ostalima. Da budeš povređena, da praviš greške, da se oporaviš i preživiš. Inače si samo pola ljudskog bića, a ti to nisi. Ti si mnogo više. Izvini. Žalim više nego što možeš da zamisliš. I ja, ali nije delovala tako žestoko kao pre. Hoćeš li pustiti sve da malo odleži? Kunim ti se, nećeš zažaliti. Nije odgovorila. Volim te. Šta još da ti kažem? Nije imao šta. U posljednjih sat i po vremena rekao je sve što je imao. Da je voli, da je bio budala, da želi da je oženi jednog dana. Prvi put je to čula. Posmatrala ga je sa 1000 pitanja u očima. Ozbiljan si što se venčanja tiče. Da, nikada to nikome ranije nisam rekao, ali nikada nisam ni upoznao nekoga kao što si ti. Oči su mu bile nežne, a njeno srce je i dalje bilo prelomljeno na pola. Nisi upoznao mog sina još uvek. Bilo je van konteksta, ali i nije. Hoću, možda sljedećeg puta odletim sa tobom na istok. Nije odgovorila. Posmatrao ju je. Nije želeo da je podsjeća da kasne preko sat vremena na posao. Znao je da je bio budala i da mora ovo sa njom da sredi pre svega. Nije želeo da joj daje previše vremena za razmišljanje. Pred nama je život ljubavi. Bila je to lepa misao. Hoćeš li mi dati još jednu šansu? Potražila je pogledom njegove oči, ali mu nije odgovorila. Nagnuo se i poljubio je nežno u usne, kao nekada davno kada su se zaljubili. Volim te, Daf, svim srcem. Suze su joj opet potekle. Zagrlila ga je snažno, pateći zbog onoga što je uradio dok nije bila tu. Justin ju je grlio dok je jecala, tepao ju i umirivao je, tešio i milovao je po kosi. Znao je da ju je ponovo pridobio kada je konačno prestala da plače. Nije mogla da kaže šta osjeća, ali je znao da će mu vremenom oprostiti to što je uradio. Uzdahnuo je tiho za sebe. Ustao i pobeo je lagano dalje od kreveta. Mrzi me da to pomenem, ali moramo na posao, mala. Zastenjala je na tu misao. Posao je bio posljednja stvar na umu, ali je znala da se mora. Koliko je sati? 6:15, trgla se. Howard će da poludi. Da,
Justin se konačno osmehnuo, ali, kada je već besan, neka bude vredno toga. Ne rekavši više ništa, položio je na krevet opet i počeo da vodi ljubav sa njom. Želela je da se buni, ali nije imala na umu. Ne, nakon onoga što je uradio. Ne tako brzo. Ne, još uvek. Ali njegovo umeće je bilo bolje od njene rešenosti. Trenutak kasnije je utonuo u nju, a ona je jauknula od tuge i radosti. Znala je da je opet njegova. Možda je bio u pravu, rekla je sebi nakon toga. Možda svi dožive ovako nešto. Možda će biti jača od bola. Kada su se Daphne i Justin pojavili na setu u 8:15, Howard je bio blizu nervnog sloma. Zurio je u njih u neverici kada su ušli. Ne mogu da verujem, ne mogu da verujem. Urlo je na sav glas, a Daphne ustuknu. Justin je delovao kao da ga se to ne tiče. Šta nije u redu sa vama? Ne možete da se izvučete iz kreveta i dođete na posao. Da li ikoga briga ovde? 3 sata kasnite na seta, ulazite kao da ste stigli na čajanku. Idite dođevola. Zgrabio je kopiju scenarija i bacio je dok je Justin odlazio da se presvuče. A Daphne panično tražila Barbaru. Dobro si? Barbara je sela pored nje posmatrajući umorno lice i oči koje ništa nisu odavale. Daphne izbjegavala njen pogled i klimnula glavom. I dalje se borila sa suzama. Između emocije i manjka sna bila je iscrpljena i uzrujana. Dobro sam. Pogledala je prijateljicu umorno se osmehujući. Sve je u redu. Ili će barem biti. Barbara je shvatila da joj je Justin sigurno prodao gomilu šarenih laža. Hoćeš i kafu? Da, ako si sigurna da mi Howard nije sipao arsenik u šolju. Barbara se osmehnula i dalje je posmatrajući. Mrzela je što vidi tugu na njenom licu. Mrzela je Justina što ju je doveo u takvu situaciju. Ne muči sebe toliko, Daf. Pola ekipe je kasnilo, zato je toliko besan. Izgleda da je potrebno uvek nekoliko dana da se stvari vrate u normalu nakon pauze. To je eufemizam. Prvi put od kada je stigla kući, Daphne se nacerila. To je jedino što je rekla u haosu o haosu koji je zatekla u kući. Barbara joj je donela kafu i ona je počela da se oporavlja. Nakon dugog leta prethodne noći, manjka sna i traume koju je doživjela sa Justinom pre posla, osjećala se kao zombi čitavog dana. Otišli su sa posla u 6 sati to veče, a Justin ju je doveo u kući i smestio ju u krevet. Zatim joj je doneo šolju čaja i večeru na tacni. Osjećala se kao invalid. Znala je zašto on to radi, ali joj nije smetalo. Posle toga je otišao u kuhinju da bi rasklonio nered. Tada je pozvao Matthew, a Daphne je utonula u jastuke uzdišući. Bilo je pravo olakšanje čuti njegov glas. Zdravo, Mete, govorio je tiho i bilo joj je drago što su vrata bila, sobe bila zatvorena. Mora da si imala naporan dan, zvučiš iscrpljeno. I jesam, osetila je da se još nešto dešava. Jesi li dobro? Manje više. Borila se sa sobom da mu ne kaže šta se desilo. Nije želela, to se njega nije ticalo, ali bio joj je potreban. Morala je da zna da joj je ostalo nešto stabilno, negde, čak i ako je udaljeno 3000 milja. Nije verovala Justinu i dalje, bez obzira koliko se kajao. Znala je sigurno da joj je barem Matthew prijatelj. Kako je Andrew danas? Nije loše, s obzirom da si otišla tek juče. Kako je prošao let? U redu, spavala sam. U tom trenutku se setila kako ju je Jeff zvao dok je bio na poslovnim putovanjima. Bilo je nečeg utešnog u svakodnevnim sitnicama. Sve je bilo tako mirnije nego ovo što se dešava njoj i to je bilo olakšanje. Ovo u Kaliforniji je bilo previše. Opet je utihnula, a Matthew se namrštio na drugoj strani. Znao je čim je čuo glas da nešto nije u redu. Daf, u čemu je problem, Alena? Niko je nije tako zvao otkada je John umro. Osetila je kako joj suze naviru na oči. Borila se sa emocijama sakupljenim u posljednjih 18 sati. Mogu li nekako da pomognem? Volela bih da možeš. Mogao je da čuje kako plače. Nešto se desilo ovde, dok nisam bila tu. Tvoj prijatelj, klimnula je glavom i gušila se u suzama. Bilo je glupo da plače sad, govorila je sebi. Pomirili su se, ali i dalje je bolelo. I dalje je đavolski bolelo. Želela je sve da kaže Metu, kao da bi njegov utešni zagrljaj mogao išta da promeni. Zatekla sam nered kad sam se vratila. Čekao je da nastavi. Neka žena je bila ovde sa njim dok me nije bilo. Bilo je
šokantno što mu priča o tome, ali ona nije bila šokirana. Ali on, bila je tužna. Duga je to priča, a on se sad osjeća stvarno loše zbog toga, ali je to bio baš bedan doček. Šmrknula je, a u njemu je nešto planulo. Jesi li izbacila kopila iz kuće? Ne, htela sam, ali ne znam, ete. Mislim da mi je žao. Mislim da je malo poludeo od pritiska na poslu u posljednja 3 mjeseca. A ti? Ti si radila više od njega. Prvo si pisala scenario. Da li to zvuči kao razumno objašnjenje? Bio je besan kao đavo. I još ga je više naljutilo što ona nije bila ljuta. Bila je spremna da da toj osobi još jednu šansu. Ne, ne postoji razumno objašnjenje, ali se desilo. Sačekat ću da vidim šta će se desiti dalje. Hteo je da je prodrma i izvuče, ali znao je da nema pravo. Nije želeo da opet bude povrijeđena. Bio je bespomoćan. Bila je zaljubljena u nekog drugog, a on je bio samo prijatelj. Misliš li da je vredan toga dav? Ne znam. Jutros nisam bila sigurna. Meti je bilo žao što se nije javio ranije, ali je znao da to ne bi mnogo promijenilo. Nije bila spremna da se odrekne Justina Wakefielda, a Wakefield je bio snažan protivnik. Svako ko je iole normalan, rekao bi mu da je lud što se nada da će ga napustiti. Ne znam, zvučala je tako krhko da mu se srce slamalo. Ja, izgubila sam toliko puno u prošlosti, Mete. Slušao ju je kako plače. Nemoj da unižavaš ono što si imala, prihvatajući ovo. Njegova reakcija ju je šokirala. Ne razumem, možda je u pravu. Možda ljudi greše. Možda su glumci drugačiji. Plakala je jače. Dođavola, koliko puta misliš da mogu da krećem iz početka? Koliko god puta moraš. Ti imaš snage, ne zaboravi to. Možda mi je dosta toga. Možda sam se potrošila. Ne verujem u to. Uzgred, imamo obavezu jedno prema drugom. Rekao je to sam. Obavezu? Da li je razmišljao o tome dok si bila ovde? Znam, Mete, znam. Ne mogu da ga opravdavam. Zažalila je što mu je rekla bilo šta. Nije htjela da brani Justina od bilo koga, ali je osjećala da mora. Znam da nema smisla, ali trpeću malo. Uzdahnula i obrisala oči. U redu je, Dav, razumem. Moraš da uradiš ono što je najbolje za tebe. Molim te, samo da ne budeš povređena. Ali već je bila. I pošto su prekinuli vezu, počela je da plače opet. Justin ju je zatekao na krevetu kako jeca u jastuki i nije bio siguran zašto. Bila je uznemirena i dalje zbog druge žene, ali je bilo još nečega. Odjednom je bila usamljena i čeznula je za Andrewom i Metom. Želela je da ide kući. Nemoj dušu, sve će biti u redu. Ali nije i nije mogla da je ubedi. Ležala mu je u naručju, jecala i na kraju zaspala na njegovim grudima, a on je ugasio svetlo. Ležao je posmatrajući je dok je spavala i pitao se da li je ispravno postupio. Bilo mu je stalo do te žene više nego što do bilo koje druge ikada, ali nije bio siguran da je mogao da ispuni njene očekivanja. Želao je stvarno jeste, ali je osjetio kako ga obuzima strah dok je razmišljao o prošlosti. Ona je bila toliko ozbiljna, neiskvarena i proživjela je svašta. Njegov život je bio izgrađen na drugim stvarima, uzbuđenju, novim ljudima, glumi, zabavi. Znao je i da mu ne ide obavezivanje. U New Hampshireu je za to vreme Matt sedeo u mraku, zurio u vatru i razmišljao kakva je budala. Mrzo je kakvu petlju ima Justin Wakefield i dok je patio za Daphne, pitao se da li ima ikakve nade za njega. Snimanje Apača je teklo po planu i trebalo je da krene za Wyoming 14. jula. Howard je odlučio da neće imati pauzu dok ne snime posljednje scene na setu u Hollywoodu. To je značilo da Daphne neće moći da odleti da vidi Andrewa, ali Matthew je ubedio da je to u redu, da se Andrew radovao izletu koji su planirali i da će ga posjetiti kada se vrati iz Jacksona. Bila je skoro previše zauzeta da osjeća krivicu zbog toga. Morala je mnogo toga da preradi na scenama sa Jacksom. Činilo je se da je svaki budan trenutak provodila na setu ili je kucala do kasno u noć. Justin joj je bio divna podrška, čitao je sve što bi napisala, govorio je kad je dobro, a kad ne i zašto. Naučio je više nego što je očekivala o pisanju scenarija i kako da razvije likove.
Sedao je uz nju svako veče, donosio je kafu i sendviče, masirao je vrat, a onda bi se bacili na krevet i vodili ljubav. Jedva da su spavali, ali je ona bila srećnija nego ikada u svom životu. Imala je uspešnu vezu sa njim, o kojoj nije ni sanjala, a sada je znala da je bila u pravu što nije raskinula nakon fijaska u junu. Čak je i Barbara morala da prizna da se on ponaša kao anđeo, ali i dalje mu nije verovala što je govorila Tomu dok su bili sami. Nisi ga volela od početka, Barb. Ali, ako je dobar prema njoj, u čemu je problem? Ako joj uradio tako nešto jednom, uradit će opet. Možda neće, možda je to samo bilo prisećanje na stari život, na onaj koji je vodio pre nje. Možda je naučio lekciju. Tom nije imao ništa protiv Justina, pošto ga je upoznao, ali Barbara je bila toliko protiv njega da je Tom pomišljao da je samo ljubomorna jer neko drugi ima toliki uticaj na Dafne. Njih dve su bile izuzetno bliske tokom svog samačkog života, pa je Barbari možda bilo teško da se toga okane. Mada je sada imala Toma. Nije to zaista razumeo, ali ju je uvek terao da drži jezik za zubima ako joj je stalo do posla. Ako je ona vezana za njega, Barb, najbolje je da se toga okaneš. Pomišljao je kao i hollywoodska štampa, da bi se Justin i Daphne mogli venčati. Ako se uda za njega, bacit ću kamenje umjesto pirinča. Barbara je frktala. Taj čovjek će je povrediti, znam to. U redu, bako, samo se opusti. Dođe vola, nadam se da će se venčati. Tako će morati da ostane ovde u Los Angelesu. To je sada bila česta tema između njih. Želeo je da Barbara ostane i uda se za njega, ali ona je odbijala da se odluči pre nego što Apache budu snimljeni. Nakon toga, ljubavi, neće biti više izgovora. Ne podmlađujem se, a ni ti. Ako misliš da ću čekati još 20 godina da te ponovo vidim, luda si. Želim da te oženim, da zatrudniš i da te gledam kako lenčariš pored bazena i trošiš moj novac narednih 50 godina. Kako ti to zvuči, gospođice Jarvis? Previše dobro da bi bilo istinito, kao i sve u vezi sa njim. Od dana, kada ga je srela u Gučiju, bila je to ljubav iz bajke od samog početka. Odavno ju je iznenadio poklonivši joj onu crnu torbu od gušterove kože za kojom je žudela prvog dana. Bilo je i drugih poklona. Zlatni pijažeov, sat, prelepi bež sako od jelenske kože, dve narukvice od žada i bezbroj drugih sitnica koje su je zadivile. I dalje nije mogla da veruje koliko je imala sreće što je našla Toma i stalno se iznenađivala koliko je on voli. I ona je njega podjednako volela kada su se rastali, dok je odlazila za Jacksonom. U očima su joj bile suze, ali on je planirao da dolazi svakog vikenda dok su na lokaciji. Daphne i Justin su odleteli do lokacije privatnim letom, a ostatak ekipe je putovao u autobusima koji je studio iznajmio. Snimanje je imalo auru letnje romanse kada su stigli tamo. Parovi su stvarali u romantičnom okruženju, ljudi su sedeli uveče na polju, posmatrali planine i pevali pesmice sa kampovanja kojih su se sećali iz detinjstva. Čak je i Howard omekšao. Justinova i Daphnina ljubav je procvetala. Kada su imali pauze na snimanju, šetali su, brali cveće i vodili ljubav u visokoj travi. Sve je bilo kao neki prelepi san i svi su bili tužni kada su morali da se vrate u Los Angeles. Daphne je žalila malo manje, pošto je znala da će videti Andrewa. Planirala je put za Boston za nekoliko dana. Justin nije odlučio da li će poći sa njom ili ne. Tek se dan pre polazak pojavio na vratima spavaće sobe sa nervoznim izrazom lica, seo na ivicu kreveta. Ne mogu ja ovo, Daph. Šta ne možeš? Da idem u Boston sa tobom. Bio je očajan, ali ona je postala sumnjičava istog trenutka. Zašto ne? Zbog gospođice iz Ohaja. Po prvi put je ovo pomenula od kada se dogodilo, a on je delovao slomljeno. Nemoj biti takva, rekao sam ti. To se neće ponoviti. Zašto onda ne želiš da pođeš sa mnom? Uzdahnuo je i bio očajnički nesrećan. Ne znam kako da ti objasnim, a da ne zvučim kao potpuni kreten. Ili bih mogao da prosto da prihvatim činjenicu da jesam to. Ali, Daf, škola puna gluve dece, ja imam problem sa hendikepima, slepom, gluvoćom, bogaljima. Ne mogu da podnesem to. Fizički se osjećam loše. Osjetila je kako joj se srce cepa. Ako je to istina, imali su ozbiljan problem pred sobom.
Andrew je gluv. Morali su da se suočiti sa tim. Justin Andrew nije bogalj. Znam, verovatno mi ne bi smetao samo on, ali svi oni, ubledao je zaista i Daphne je videla da drhti. Znam da je glupo da se odrastao čovjek osjeća tako, ali od uvek se osjećam. Daphne, žao mi je. Suze su mu se pojavile u očima i spustio je pogled. Šta je trebalo sada da uradi? Sinula joj je ideja. Mogu li da upoznaju jedan drugog? To je bilo važno. Činilo se da će veza sa Justinom potrajati i zato je morao da upozna Andrewa. U redu, dragi, slušaj, neka on dođe ovamo. Misliš da će moći tako? Boja je počela da mu se vraća u obraze i na licu mu se ukazalo olakšanje. Izbjegavao je da joj kaže danima, ali je znao da ne može. Naravno, zvaću Matthew i reći ću mu da ga pošalje avionom. Radio je to prošlog proleća i Andrewu se dopalo. Divno. Kada je Daphne pozvala Meta, rekao je da je Andrew imao blagu upalu uveta prošle sedmice i da ne bi mogao da leti avionom. Nije imala izbora. Morala je sama da ode do istočne obale i da ostavi Justina u Kaliforniji. Kada mu je rekla, delovao je nesrećno, a u njenom pogledu se pojavila nejasna sumnja. Iznenada se pitala da li je on zakuvao celu tu priču u strahu samo da bi mogao da ostane u Los Angelesu kako bi divljao kao prošlog puta. Sama pomisao na to ju je razbesnjala. Daf, ne gledaj me tako, ništa se neće desiti ovog puta. Nije odgovorila. Kunem se, zvaću te 5 puta na dan. Šta? Šta to dokazuje? Da ti je gospođica iz Ohaja izabrala broj? Zvučala je ogorčeno, a on je delovao povređeno. To nije fer. Nije bilo fer ni to što si vodio ljubav sa njom u mom krevetu. Slušaj, dođevola, možemo li to da zaboravimo? Ne znam, Justine. Jesi li ti uspeo? Da, zapravo jesam. Proveli smo 3 divna meseca od tad. Ne znam za tebe, gospodjice, ali ja nikad nisam bio srećniji. Zašto moraš to da mi nabijaš na nos? Oboje su znali odgovor. I dalje mu nije verovala, a odlazak na istok je bolni podsjetnik na ono što se desilo kada nije bila tu u junu. Uzdahnula i utonula u fotelju gledajući bledo u njega. Žao mi je, Justine. Volela bih da ideš sa mnom. To bi rešilo problem. Ali da li bi? To bi značilo da mora da ga drži na oku, nije značilo da mu veruje. Ne mogu da pođem sa tobom, Daf, jednostavno ne mogu. Onda ću morati da ti verujem, zar ne? Sva sreća iz prethodna 3 meseca je izbledala. Nećeš zažaliti, Daf, vidjet ćeš. Ali ona se pitala dok se pakovala i dok su putovali do aerodroma. U New Hampshire-u je lišće požutalo rano, u vazduhu je vladala ledena čarolija, a seoski pejzaži nikada nisu bili lepi kao ove godine. Ona i Matthew su se vozili u tišini neko vreme, a misli su je odlutale ka Justinu. Pitala se šta li radi i da li će održati reč. Matthew primetio da je čutljivija nego inače i bacio je pogled na nju jednom ili 2 puta pre nego što se ona okrenula ka njemu i osmehnula mu se. Delovala je mirnije nego ranije, ali je dalje bila umorna. Čak je i u Wyomingu snimanje bilo naporno. Howard Stern je radio žučnije nego bilo koji drugi producent u gradu. Kako napreduje moj omiljeni film? Plašio se da pita za Justina. Jedva je pričalo o njemu u posljednje vreme, a on je znao šta to znači. Znao je da će mu reći kada bude želela. Čekao je, ali je imao i druge misli na pameti. Film fino napreduje. Skoro smo gotovi. Howard misli da je ostalo još 6 ili 8 nedelja posla u studiju, na setu i to je to. Privodimo kraju. Naučila je sve izraze u posljednjih 9 meseci, a on je pokušao da ubedi sebe da ona nije bila drugačija nego kada su se upoznali. Promenila se na neki suptilan način. Bila je nervoznija i tenzija je bila prisutnija nego ranije. Kao da je uvek čekala, posmatrala, ali nije bio siguran šta. Pitao se da li joj je život sa Justinom to uradio, posao na filmu ili udaljenost od Andrewa. Ali bila je drugačija nego kada se njen usamljenički život vrte oko knjiga. Činilo se da joj je i ovdje bilo teško da se otarasi u užurbanosti, ali je podsjetio sebe da je upravo izašla iz aviona. Andrew će da dođe kod mene za dan zahvalnosti. Već je to isplanirala. Planirala je staromodnu večeru u kući na Bel Airu
i želela je da Barbara dovede Toma i njegovu decu. Tako nešto nije radila 10 godina od kada se udala za Jeffrija. Nekako je znala da je sada pravo vreme da počne opet. Njene godine usamljenosti su bile gotove. Na bolje ili na gore i želela je da ima pravi život sa Justinom. Definitivno je bilo vreme da upozna Andrewa. Bilo joj je žao što nije uspeo ovog puta. Kada je pogledala u Matthewa, osetila je oštricu kajanja kako je preseca. Osetila je da se u njihovom odnosu nešto promenilo. Šta se dešava za dan zahvalnosti, Daf? Gledao je u nju dok su se vozili kroz Novu Englesku, a Dafne se zamislila. Nisam sigurna. Nije bila još uvek, ali je počinjala da veruje da će se ona i Justin venčati ako se ništa odvratno ne desi umeđu vremenu. Na neki način je ovo putovanje bilo test. Hoćeš li ostati tamo? Očima joj je ispitivao lice. Bio mu je potreban odgovor. Bilo je vreme. Možda. Znaću više za nekoliko meseci. Pogledala je nežno u njega, dugovala mu je neko objašnjenje. Rekla mu je najgoru stvar koja se desila pre 3 meseca, a sada mu je dugovala i ostatak priče. Prijateljstvo koje su imali je bilo čudno. Bilo je platonsko. Ali je uvek postojala naznaka još nečega. Stvari sa Justinom su se sredile letos. Možda sam pogrešila što sam ti rekla šta se desilo u mom odsustvu. Nije joj delovalo fair. Justin nije to ponovio, ali je obeležilo Matthewovo mišljenje o njemu. Dafne je to znala, čak i sada. Nema problema. Osmehnuo se dok je vozio. Neću reći novinarima. Uzvratila mu je osmeh. Mislim da se neće ponoviti. Sklopila je oči i uzdahnula. Gospode, bilo je užasno. Tada, kada sam razgovarala sa tobom, mislila sam da ću umreti. Sećao se, ali nije rekao ništa. Da, znam. Jesi li potražila školu za Andrewa? Nisam još. Trebalo bi čim završimo snimanje filma. Nisam imala vremena ni za to, ni za šta. Osjećam se kao da sam zamrznula život na nekoliko meseci. Da, opet se usmehnuo. Znam taj osjećaj. I kod mene je tako. Bilo mu je čudno da shvati da će napustiti Howard za 3 meseca i da će se vratiti u njujoršku školu. Teško mu je da se seti vremena kada nije bio u Howard, vremena kada ga ona nije zvala, vremena kada nisu bili prijatelji. Nešto tužno se dogodilo između njih ovog puta i Daphne nije mogla da potpuno da razume dok je bila u poseti Andrewu. Videla je da je Matthew posmatra sa prozora svoje kancelarije, a onda bi se brzo okrenuo. Tek kada ju je kasnije odvezao na aerodrom, pitala ga je. Matthew, nešto nije u redu. Ne, malena. Proslavio sam rođendan, mislim da starim. Moraš da se vratiš u Njujork. Sestra mu je rekla isto, ali je ona znala više od Dafne. Ona je znala da je brat zaljubljen. Možda bio je neobično neobavezan. Previše si usamljen u Hovartu. Bilo je drugačije sa Helen Curtis. Ona je stara žena, ne smeta joj da bude izolovana. Nisam bila sama dok sam bila tamo. Kao i uvek, glas joj se obojio nežnim uspomenama na Johna. Nisam ni ja sam uvek. Po prvi put je rekao tako nešto. Daphne se iznenadila. On je znao toliko o njenom životu da se nije ustručavala da ga pita. Viđaš se sa nekim, Mete? Nekako je uvek pretpostavljala da je sam. Odjednom je bila šokirana jer je shvatila da nije imala pojma. Zašto joj nije rekao? Ne, zaista, s vremena na vreme. Ništa ozbiljno. Nije znala zašto, ali smetalo je. Govorila je sebi da je to apsurdno. Razmišljala je da se uda za Justina. Zašto Matt ne bi imao ženu u svom životu? Ipak joj je bio samo prijatelj. Delovao je zamišljeno, bilo bi ozbiljno da ja to želim. Ali ne želim još uvek. Zašto ne? Plave oči su ga posmatrale nevino, a on se okrenuo ka njoj, pitajući se kako je moguće da je toliko lepa. Iz nekih budalastih razloga, Dafne, veoma glupih. Ne plaši se. Met, ja sam se plašila i grešila sam. Jesi li? Da li si sada srećna? Zvučao je tužno. Nisam uvek, ali uglavnom jesam. Možda je to dovoljno. Bar sam živa.
Kako znaš da je to bolje? Da li je dovoljno da budeš samo živa? Ne postoji savršenstvo, Matt. Digla sam ruke od toga kad je John umro, jer sam znala da neću to pronaći opet. Ali otkad znam za se da bismo zauvek bili toliko srećni. Možda bismo i Jeffrey i ja imali probleme nekad kasnije. Moja karijera bi bila previše za bilo kog muškarca. Uzmi ovu godinu za primjer. Kako bih ovo izvela da sam udata i da sam u tradicionalnom braku? Često je sebi postavljala to pitanje. Mogla bi da izvedeš nešto ako je to ono što želiš, a tvoj suprug bi razumeo. Nisi ni morala da pišeš scenario. Nije bilo prigovora o njegovom glasu. Samo je razmišljao naglas. Drago mi je što jesam. Zašto? Zbog Justina? Delimično, ali uglavnom jer sam naučila puno dok sam ga pisala. Ne verujem da bih to opet uradila. Oduzima mi previše vremena od pisanja knjiga. Ali je divno iskustvo. Upravo si što si me ohrabrio da to uradim. Ja sam to uradio. Delovao je iznenađeno. Jesi, osmehnula se. Prvi put kad smo se sreli kao i gospođa Curtis. Matthew je čudno pogledao. Možda smo oboje bili budale. Zašto to kažeš? Nije razumela o čemu priča. Možda zato što nije želela. Nema veze. Marta mi kaže da počinjem da ludim. Verovatno je u pravu. Razmenili su osmehe dok je vozio dalje. Pričaj mi o svojoj novoj prijateljici. Ko je ona? Mogao je i da joj kaže, nije bilo štete. Učiteljica iz grada, ona je iz Teksasa, veoma je lepa i mlada. Osmehnuo se Dafne bojažljivo. Prijateljstvo među njima je bilo veoma čudno. Ima 25 godina i iskreno osjećam se kao pokvareni matorac. Gluposti, to je dobro za tebe. Zaboga, ovde nema šta da se radi osim da se čita. Nije ni čudo što svi ovde vole moje knjige. I ona ih voli. Sve je pročitala. Dafne je bila oduševljena. Kako se zove? Harijeta. Harijeta Bato. To zvuči egzotično. Ne bih je tako opisao, ali je fina devojka, pametna i sa dobrim vrednostima. Dafne ga je posmatrala sa znatiženim izrazom na licu. Misliš da ćeš se oženiti, Mete? Bilo je teško zamisliti da joj više neće uzvraćati pozive, ali nije ni mogao zauvek. Ono što su oni imali je bio slučaj dva usamljenika i srodnih duša. Ovo drugo bi ostalo isto zauvek, ali njen život se već promenio, a njegov se menjao. Pozivi neće trajati zauvek, oboje su znali i sada su se suočili sa tim. Ali on je odmahnuo glavom, nije bio spreman da misli o braku. Nisam ni razmišljao o tome još uvek. Izašli smo samo nekoliko puta. Bio je više od toga, ali ne u njegovom umu. Mada je znao koliko je Harijeta zaljubljena. Nije želeo da se igra sa njom, a verovao je da ona zna zašto je drži na distanci. Ponekad se pitao da li to znaju svi osim Dafne. Osmehnula mu se, obavesti me, hoću i ti mene. O Justinu? Klimnuo je glavom, hoću. Sjajno je stajao je posmatrajući pre nego što je ušlo u avion. Vodi računa o sebi, malena. Više nego ikada ranije njegove reči su zvučale kao s Bogom. Popela se na prste i zagrlila ga, a on joj je uzvratio zagrlje pokušavajući da je ne stegne previše. U sebi joj je poželeo sreću. Poslaću ti Andrewa za dan zahvalnosti. Čućemo se pre toga, ali on nije bio tako siguran. Kada joj je mahnuo posljednji put, morao je da se okrene kako mu se ne bi vidjele suze u očima zbog njenog odlaska.